Sati 16 časova, 01.06. Ovako rade pravi bodeni. Pregurali smo sve što je moglo da se prigura, a pregurat ćemo još toliko ako bude trebalo. Gari šta radi? Sva 4 snimam. Imamo jedno nedonošće, taj od jutro se ne manjuje. Da. Bašaid, utakmica. Araj struja. Jao, kiša je padala kao iz kabla. I dalje je malo namrgođeno, ali mislim da smo ja i moj sudija zaslužili da popijemo po jednu kafu. Kofi. Kaj ne kofi? Je? Okej.